Dobar dan, dobri ljudi. Vrijeme je da se najavi jedan novi vlog. Prošle godine je bio Calvos broj 1, ove godine ide Calvos broj 2. Čeka nas dobar provod, tako da mogu samo kažem da ćemo vas prijetno oduševiti, a i vi ste mene zvanično oduševili. Ej, zvanično smo krenuli. A snimaš, ja bi se slikao. Da, zvanično smo krenuli. Moj brat Šolo i ja. Idemo na Calvos, uživamo. Evo je ekipa, kaži nešto momci. Ništa. Da ovog dačka znate iz vlogova, tako da ono, šta da kažem. Sveo sam nešto mokro, ali nema veze. Sve za vlog materijal. Putovali smo toliko dobro, mislim, spavao sam nekih 5-6 sati. Tako da, to nisam iskreno očekivao. Sada stižem na nekih oko sat i po vremena na Calvos. I ludi prevod kreće. Sve znate, tu je gospodin Aras Naknur. Evo, zvanično mogu da kažem da smo mi počeli da kokamo. Sada pijemo ovo pivo i mogu da kažem da je odlično. Ovo je bazen gdje mi bukvalno nećemo da izlazimo. Sad imamo prvi dan čisto do mora zato što da ispoštujemo, ali nisam ja veliki ljubitelj mora toliko. Došao sam na strogu zajebanciju i da uživam u opuštenom životu. Ovo je prvi ulazak Hladnu vodu. u more, sad sigurno. Nije hladno, brate, odlično je ovo. Ovo je odlično. Meni je malo frka da ulazim u vodu, posle kada je ovaj dečko zezao nogu. Sada sam tu, I am back! Ufla u presjeći hladna voda. Ja moram ovako da snimam. Idemo po naoružanje sada, jer uveć ne može ništa se snimi zbog copyright muzike koja se nalazi na svakom koraku, zato što se Calvos sastoji iz jedne ulice i u toj ulici su sve klubovi, barovi, tako da nema šanse da se tu ništa snimi, na veliku žalost. Mislim, snimit ću, ali bit će muzika preko. Evo, stižu novi članovi. Stižu, znači ovdje nije ima Britanaca, toliko ih ima, ja ne znam, znači svud ono, opšti haos. Evo, možda vidite kako izgleda malo. Isto neki skuteri ima tripuju, imate debelih Britanki. Evo ga koča, bro. Vidi, evo ga. Evo ga koča. Ja sam sve očekivao, ali ovo nisam zvanično. Nisam očekivao će poleti avion, jebi ga. Samo za koču. Vlogovanje se nastavlja, danas nije moglo da se snima od previše zvukova, previše ljudi i previše svega. A sada još mogu i da padnem. Pomeri se, da ozbiljati kam vidio. Još treba da poginem ovdje. Sve za vlog materijal, bar da se snimi. Moj brat Šatka i ja smo odlučili danas da radimo nešto, ne znam baš koliko pametno, ali jednom se živi, a i vlog materijal je uvijek potreban, tako da pojećemo najjučiji burger na svijetu. Sad ne znam da je baš, ali tako je napisano. Vidjet ćete stvarno šta će biti. Nadam se da će preživimo ovaj dan. To je to. Vidjeli smo da je nekog odvezao hitna, pa tako da nek nam je Bog u pomoći.
Sada ćete vidjeti šta piše o ovom challenge-u. Moram da potpišem da bi uzeli burger. Ne, Here. Šta će pijemo, brate, mleko neko, šta li ima tu mleko? A trebali ste latinicu. Sjediš ovdje. Šta će ima vesel? Brate, ako se utrujemo od ovoga, ti Oh my god, bože. Hvala ljudi. Wait, yeah? Uraz, ovo je već ljuto na miri. Pa nije bre, ja mislim osjećaš toliko. Ej, miriše kao satrš. Hladi na Vlado, si mi spreman, brate, da... To je to. Hoćete, a? Trenutak istine, samo čekamo moj komunistički nož. Ajmo, 25 minuta. Ne mogu brate ovom, moraš! Mate! I quit! Rođi je jedini ostao. Daj mi. Nije loš, ovo je najbolji. Svaka mu čast stvarno. Znači ja sam pojel palac skoro od ovog burgera. Malo pomfrit i malo nekih ovih sranja. Znači u jednom trenutku samo što nisam počeo pekan, glava mi je... Kao America. Daj to moje kom brate još. I daj mi brate jutro. Da. Sada smo moj brat Šatka i ja odlučili za jedno ludo putovanje. Idemo da skačemo, kako se zove tačno ono? Parasailing, idemo jet skiing, idemo u one gume. Sam uče glisa. Nije mu ništa. Biće, nadam se, mnogo dobro. Ja nikad nisam probao, apsolutno, samo sam probao te gume neki put. Idemo sad da probamo da pokažemo ko su crazy fucking Serbians. Tako nas inače ovdje tetiraju.